Poštovani predsedavajući, povredili ste više članova, ali evo neka bude član 106 stav 1 da govornik može da govori samo o tački dnevnog reda o kojoj se vodi pretres, čega su se narodni poslanici Srpskog pokreta Dveri strogo pridržavali u slučaju ove rasprave o pojedinostima, za razliku od poslanika vladajuće većine koji ste dali mogućnost da vređaju dostojanstvo Narodne skupštine i poslanike Srpskog pokreta Dveri. Dakle, mi ovde 2 godine trpimo tu vrstu ponižavanja, vređanja i gaženja našeg ličnog dostojanstva. Nema šta o nama nije rečeno vulgarno, bezobrazno, netačno, lažno i tako dalje. Dakle, nema ko drugi da nas zaštiti, gospodine predsedavajući, izuzev vas. Ja vidim da vi uživate u tome kad nas neko vređa i to je vaše pravo da budete licemerni i da dozvoljavate nekome da nam radi šta hoće, da se na nama iživljava, jer mi nećemo dobiti nikada priliku da odgovorimo. Dakle, to nije neko junaštvo, ali ako vi smatrate da je to junaštvo, vi ste onda veliki junak, gospodine predsedavajući. Ja vam sada kažem jednu stvar. Mene lično, pa i druge narodne poslanike Srpskog pokreta Dveri, možete vređati koliko god hoćete, pa čak i naše porodice da vređate. Ali ovaj bezobrazluk da se Dveri dovode u bilo kakvu vezu sa fašizmom, a mi pripadamo narodu koji je stradao od fašizma i to među najviše stradalim narodima u Evropi, to je toliko velika lična uvreda. Da vas ja molim i upozoravam svakoga ko proba da ponovi da na taj način razgovara sa narodnim poslanicima Srpskog pokreta Dveri, da će imati ozbiljan problem sa nama. Ja nikada nikoga nisam na taj način lično vređao, uvek sam politički govorio bez ikakvih ličnih uvreda i molim da me zaštitite od takvog ličnog vređanja. Ja nisam fašista, ja sam antifašista. I bude li još ko ponavljao o Srpskom pokretu Dveri, o našim narodnim poslanicima, takve etikete i laži, imaće ozbiljan problem sa nama, ja mu to obećavam. Hvala.